razgovarali i šta je ono što smo se sigurno dogovorili. Pre svega izražavamo bojazan i zabrinutost zbog pripreme akcija Fita i Rosvoa. Mi znamo da su oni u punoj pripravnosti i da je pripremljeno hapšenje više desetina lica srpske nacionalnosti na severu Kosova i Metohije. Mi molimo, upozoravamo, zahtevamo od međunarodne zajednice da to spreči, jer u ludilu borbe za rejtinge između političkih stranaka kosovskih Albanaca na kraju uvek stradaju Srbi. Te molimo predstavnike Kvinte koji su onako zdušno bili zabrinuti za sve što se zbivalo 2017. Na gradonačelničkim izborima na severu Kosova i Metohije, da pokušaju da spreče nove provokacije i nove akcije Albanaca koji imaju za cilj ne samo hapšenje, već u krajnjoj instanci iseljavanje Srba sa severa Kosova, kojim, po njihovom mišljenju, još nisu u dovoljnoj meri ovladali. Razgovarali smo o našem postupanju, mi smo pripremili i upoznali smo delimično sa sadržajem mera naše ljude, pripremili smo mere, gledat ćemo da te mere ne pogode Srbe sa Kosova i Metohije, zato su one ograničenog karaktera, ali neke od mera koje smo pripremili su vrlo snažne, nećemo ih vrlo snažne, vrlo oštre, nećemo sa njima ići do završetka sastanka u Parizu, a moj zadatak je da u Parizu upoznam predstavnike Evrope, dakle i nemački i francuski, kancelarku Merkel i predsednika Makrona, o odgovoru Srbije, dakle posle 9 meseci anticivilizacijskih i protivpravnih taksi, rezolucije o genocidu, formiranje vojski, neprovođenje briselskog sporazuma u delo i svih mogućih drugih akcija protiv srpskog naroda. Dakle, oni koji su mislili da će u Parizu da razgovaraju o rešenjima za Kosovo, današnji naš dogovor je neće biti nikakvih razgovora dok ne ukinu takse, dakle, nikakvih, možemo da razgovaramo o lepom vremenu, mi smo pristojni ljudi i o tome da li je vreme lepo ili vreme nije lepo, možemo da razgovaramo, a o statusu Kosova i Kosova i Metohije neće biti razgovora dok ne ukinu takse. I to da njihov bezobrazluk i drskost budu važniji od svega i zato što misle da se to isplati, da time stvaraju novu realnost, novu normalnost na koju mi svi moramo da odgovorimo, tako što ćemo da im se približavamo i da pronalazimo izlaz iz svega, ja im ponovo kažem neka na to zaborave. Uprko svemu što sam mogao da pročitam i u tekstu Edvarda Josefa Foreign Policy i svim onim što se meni u budućnosti stavlja i lično u izgledu koliko ne budem poslušan i tako dalje. Evo, rešio sam da ne budem poslušan, rešio sam da na nešto hrabriji način i otvoreniji i neskriveniji način zastupam interese našeg naroda, ali i da se borim protiv bezobrazluka i ludela. Dakle, ukinite takse, razgovarat ćemo o čemu hoćete. Ne ukinete takse, pričat ćemo o lepom vremenu, ružnom vremenu, o tome kako su nekad u Prištini bili neki dobri bokseri, dakle, od Salihua, Pecija. Bogojevac je bio više naš nego njihov, dobri bokseri bili. Možemo o tome da pričamo, a o dijalogu nema razgovora dok se ne privedete k poznaniju prava i dok ne počnete da poštujete norme međunarodnog javnog prava. I to će biti moja poruka nemačkoj kancelarki, francuskom predsedniku, uz najbolje želje da nam dijalog u budućnosti uspe, čim neke ljude obaveste da je za dijalog, da dijalog znači da razgovarate i da poštujete ono što ste u dosadašnjim razgovorima već postigli. Dakle, to je suštinska stvar, razgovarali smo o mnogo važnih suštinskih stvari za naš narod na Kosovu i Metohiji i severno i južno od Ibra. Pre svega ja sam im zahvalan na tome
što oni nisu pristali na podele između sebe, na kojih podstiču inače svakodnevno, kako albanske vlasti, tako pojedini ambasadori iz Prištine, o tome su danas ljudi svedočili, govoreći kako bi sve bilo drugačije da nema Srbije, da nema Vučića, da bi bilo lepo da se oni odvoje od Srbije, oni nemaju veze sa Srbijom, da mogu uspešno da sarađuju sa kosovskim institucijama, kosovskim Albancima, šta će im taj Vučić, šta će im ta Srbija. Dakle, ti ljudi su ostali čvrsti, ja čestitam Srpskoj listi na veličanstvenoj pobedi, to sam učinio i danas, čudesan je rezultat koji su postigli uprko svim pritiscima, pritiscima Prištine zvanične, pritiscima pojedinih stranih centara moći, pritiscima koje su ti strani centri moći proizvodili i u domaćoj srpskoj javnosti, da dobijete toliko veći broj glasova i u Leposaviću, i u Mitrovici, i u Zubinom Potoku, i u Zvečanu, a da imate pri tome oko 380 posmatrača nenajavljenih, koji su pratili i tražili dlaku u jajetu, da vide da je jedan glas neko napravio na pogrešan način i da optuže Srbe za kriminal kao što su to radili sve vreme i da ništa od toga nisu mogli da pronađu. Zato čestitam Srpskoj listi na tome što su uspeli da sačuvaju jedinstvo našeg naroda na celoj teritoriji Kosova i Metohije i borit ćemo se zajedno za interese našeg naroda i u budućnosti. Ono što je za njih važno, mi smo danas razgovarali o projektima koji su od životnog značaja. Znate, postoje neke institucije kojima je malo milion godina, a za ljude koji žive na Kosovu mnogo je jedan dan. I zato sam ja morao da se bavim tim običnim problemima, ja ne mogu tim filozofskim pitanjima, kakvima mnogi drugi se neretko bave, dakle. I bavili smo se i verujem da ćemo za Vidovdan otvoriti regionalni vodovod za sever Kosova, koji je, dakle, od suštinskog značaja, to su milioni evra u pitanju. Otvorit ćemo i naselje Sunčano dolino sa više od 50% ljudi će već biti naseljeno. Otvorit ćemo hotel u Banjskoj sa svim propratnim sadržajima, tako da će to za sever biti velike promene. Dogovorili smo da više ne bude zabrane zapošljavanja za naše ljude u institucijama javnim na Kosovu i Metohiji, ali da moramo da zadržimo nekakvu vrstu razumnog ponašanja po tom pitanju da ne bismo budžet Srbije dramatično oštetili. Dakle, mnogo konkretnih stvari smo razgovarali kako i na koji način našem narodu na Kosovu i Metohiji da pomognemo. Ja sam govorio o svim sastancima koje smo umeđu vremenu imali sa različitim međunarodnim predstavnicima. Govorio o težini naše pozicije i dobro smo se razumeli. Nastavit ćemo sa politikom odgovornosti, ozbiljnosti, ali će pozicija Srbije biti veoma čvrsta i veoma tvrda. I kogod misli da će to lako da slomi, moj odgovor je neka proba. Izvolite ako imate neko pitanje. Hvala predsjedniče, izvolite. A Marko Đurić će izaći sa konkretnim, dakle, zaključcima, ukoliko budu usvojeni sada na sednici. Mira Tanjug, Miro, izvoli. Hvala. Predsednik Kosovske skupštine Kadri Veselji kaže da se predomislio i da takse treba da ostanu. Takođe, Ramuš Haradinaj najavljuje sastanak sa kancelarkom Merkel u Berlinu 6. juna i tvrdi da će Kosovo dobiti viznu liberalizaciju bez uslovljavanja da se ukinu takse i da će to Nemačka podržati, kao i da će biti fokusiran na sprečavanje takozvane Dodik države na severu Kosova i Metohije. Dakle, šta mislite, kakve signale sada šalje Priština? Zamislite državu koju biste mogli da nazovete Tači Haradinaj država. Znate neko ko bi da živi u toj državi? Pošto već stalno vređaju srpske predstavnike iz Republike Srpske i svih drugih mesta. Ste čuli nekog u svetu da bi da živi u toj državi? Ali neka nastave oni, neka vređaju Republiku Srpsku, neka vređaju Srbiju, neka vređaju sve nas. Samo neka nastave. Što se tiče vizne liberalizacije, evo ja ću odmah da im potpišem. Imaju svu našu saglasnost za viznu liberalizaciju. Što pre vizna liberalizacija, bez ikakvih uslova. To je mnogo važno. Što pre da se desi. A što se taksi tiče, ne moraju oni da ih sklone.
Ja sam to negdje i znao, sećate se, sam bio jedini na početku koji vam je rekao da će to duže da traje. Ali mi sad, u sve gubitke koje imamo i koje smo imali, mi se prilagođavamo novim okolnostima. Naći ćemo mi tržište za svoju robu. I srpska ekonomija će i u drugom i u trećem kvartalu dramatično brže da raste nego u prvom kvartalu. Trebalo nam je vremena. I za to. Rešit ćemo mi taj problem. Ali će se i oni suočiti sa brojnim problemima. Brojnim problemima. A šta je bilo na treće? Veselje, ne znam šta ste me pitali za njega. Pa da se predomislio i da sada tvrdi da tak se treba dosta. Eto je velika novost što se on predomislio. To je jedna značajna novost i to treba posebno jednu sednicu da napravimo i da razmatramo, da vidimo zašto se Veselje predomislio. Sad se oni pobiše između sebe ko će da bude veći antisrbin, ne bili dobili neki glas pred izbore, vide da je Haradine skočio do skoro 20%, imao je 9%, i aj sad ćemo mi da što jače nešto kažemo protiv Srba, utoliko ćemo više glasova da dobijemo. Teško Srbima dok se njihovi izbori ne završe, pošto su postali jedina tema Srbi i Srbije. I ne samo Srbi sa Kosova i Metohije, i ne samo Srbi iz cele Srbije, već i Srbi iz Republike Srpske. To im je sad postala omiljena tema. Ništa drugo ne znaju nego Dodik i Republika Srpska. I to govore sve fini ljudi, sve akademik do akademika. Jedan naslednik Einsteina, a drugi naslednik Njutna lično. Hašim Tači i Ramoš Haradinaj. Sve akademici. Sve kandidati za Nobelovu nagradu, ali ne ovo za politiku, nego za fiziku, hemiju, književnost i tako dalje. A za književnost je Albin Kurti. Izvolite. Sve izvolite, genije. Gordana Uzelac, televizija. Mi svi geniji. A sad ćete da vidite kako budale umeju genijima da odgovaraju. Izvolite. Predsedniče, da li je tačno to što je izjavio vladika Grigorije da ste u Patrijaršiji napali vladiku Teodosija? To je moje prvo pitanje. E sad, drugo je vezano isto za Kosovo i Metohiju. Pojedini novinari Blica, Nina pišu da nemate ništa novo da kažete, odnosno da nećete imati ništa novo da kažete na toj sednici, pa možda time opravdavaju nedolazak opozicije na tu sednicu 27. maja. Samo da završim. Drugo pitanje je, Koha jutros objavila da godinu dana nije bilo priznanja Kosova, ako se ne varamo, od februara 2018. godine. Da li to smatrate srpskim diplomatskim uspehom? I evo još jedno za kraj. Marko Jakšić je rekao da bi bolji gradonačelnik od Rakića bila albanska kandidatkinja Gonđa Čauši. Pa samo to kako vidite. Sad ja ako neko zaboravim, vi me podsjetite. Što se tiče nepostojećih priznanja nezavisnosti Kosova u poslednjih godinu dana, evo ja sam srećan što mi ovakve budale uspevamo da se nosimo sa takvim genijima i akademicima i naučnicima, bar do nekle. Pokušavat ćemo i dalje. Što se tiče Gonđa Čauši, je li tako? Ne znam ništa o toj ženi, stvarno ne mogu da govorim ništa loše. Imali smo mi uvek mnogo takvih ljudi. Oni imaju pravo na svoj izbor i mi moramo da ga poštujemo. Važno je da ljudi znaju da je to rekao lider pokreta 1 od 5 miliona Saveza za Srbiju, da mu je draže da glasa za kandidata Kadrija Veselija i Hašima Tačija nego za kandidata Srpske liste. Gospodin Sefer, je li to Tačijeva i Veseljeva ili je to ona druga Kurtijeva partija? Kurtijeva? To je Albina Kurtija. Dakle, direktno za Veliku Albaniju. Kod njih nema ništa Kosova, Kosovo ne postoji. Direktno Velika Albanija. Samo da to ljudi imaju u vidu. Ja zbog Velike Albanije ne bi mogao za gospođu Gonđu Čauši. Ali ja i nemam pravo glasa, ali izgleda da ni taj glas Marka Jakšića joj nije mnogo pomogao. Izgleda da Srbi baš nisu bili oduševljeni ponudom Gonđe Čauši za Veliku Albaniju, pa su glasali za Gorana Rakića. Pitali ste me za vladiku Grigorija. Ne sam se iznenadio. Ja sam mislio to što govorite u saboru, da to ostaje u četiri zida, da čovjek ne treba
da razmišlja. Ja sam znao da u političkim partijima, znao sam da i u mojoj partiji ima onih raznih nekih denuncijanata koji javljaju novinarima nešto, da bi njih novinari zaštitili posle toga, a da bi napali njihove protivnike unutar stranke. To ima i kod mene u stranci, to ima svuda. Ali da to ima i u crkvi, ja to nisam znao. I ćutao sam, izašao sam napolje lepo, rekao sve što se desilo na pristojan način, poštujući crkvu, a onda vidim, otvorim Miškovićeve novine, otvorim Đilasove novine, neke druge medije, tajkunske, svuda vidim svaki od njih, vidim medijima u Crnoj Gori lažu na sve moguće načine šta se zbivalo unutra, te ću ja o tome najotvorenije da govorim. Citirajući, pošto sam imao vođenje stenograma, dakle, citiraću sve šta se zaista dešavalo na sednici sabora i tome ću govoriti u ponedeljak u parlamentu Republike Srbije, dakle, da li u odgovorima na pitanja ili u direktnom izlaganju, potpuno je sve jedno. Naravno da to nije istina, jer je njih petorica vodilo hajku protiv mene. A znate, ne može jedan da vodi hajku protiv pet, nego obično pet vodi hajku protiv jednog. Ali mi je drago da sam kao jedan sa istinom koju sam izgovarao uspeo da uzdrmam tih pet i da vide da nije lako sa nekim kome je čista savest i koji ništa ukrao nije, da izađete na kraj ako je spreman da se bori. Za svoj narod i za pravu istinu. Ali ću detaljno i temeljno da govorim o tome u parlamentu Srbije. Što se tiče ove teze, to mi je bilo najvažnije da odgovorim. Ove teze neće Vučić reći ništa novo, zato nemojte dolaziti u parlament. Tražili ste od mene da dođem u parlament, iako retko predsednik dolazi samo po najvažnijem pitanju, kao što je pitanje Kosova i Metohije, može da dođe u parlament. Ne mogu ja da dolazim i nisam predstavnik vlade da dolazim u parlament da odgovaram na pitanje. Tražili ste to mesecima. Govorili ste da ni podaštavam parlament zato što ne dolazim, zato što neću da se obratim narodnim predstavnicima. A ja dolazim ne samo da se obratim, nego da odgovorim na sva vaša pitanja. Poslanici većine su već rekli dvostruko više od vremena koje ste vi predvideli, vi današnji opozicioni poslanici koje ste predvideli za raspravu. Dvostruko više vremena da imate, da iznesete sve svoje stavove, da govorite o svemu, šta god vam padne na pamet, da ponavljate ono što ste već govorili, Vučiću izdajniče, bedniče izdajnički, što ću sve da donesem i da pročitam narodu, da čuju ljudi ko je to sve izgovarao i kog dana. Pa da narod čuje zašto sam ja bednik izdajnički, a šta su sve oni uradili za Kosovo i Metohiju. A onda kaže, pa napadaće ih Vučić. Ne, nego ću da dođem ko glineni golub, da pucate u mene, a da se ne branim. Da se ponašam kao saobraćajni znak. Oni bi hteli da budem saobraćajni znak, da me čupaju, lomataju i da sladostrasno pokažu kako su uspjeli da savladaju znak. To mi je kao ovi veliki bokseri kad tuku džak. Ali nikako da izađu u ring, jer protivnik može da vrati. Evo, ja došao u ring. Došao da me udarate, da pokažete koliki sam izdajnik, kakav sam bednik, kako ništa nisam uradio za Kosovo i Metohiju. Prilika da me zgazite. A nećete. A nećete. Pa znate zašto nećete? Pa zato što ne možete. Zato što znate gde je istina. Zato što znate ko ima argumente. Zato što znate da ću da pokažem ko je koliko novca dao našem narodu na Kosovo i Metohiji. Ko je koliko uložio, ko je koliko investirao. Ko je kako zaštitio naš narod. I sve u činjenicama. Sve u brojkama. I šta se sve dešavalo u različitim pregovorima. Pa da vidimo šta ste nam ostavili, a za šta smo se izborili, a za šta nismo uspeli da se izborimo. A ta teza neće doći sa novim planom. Pogledajte kakav je to bezobrazluk i bezobzirnost. Mi igramo u ovom trenutku partiju šaha, imamo damu i topa manje, jer su nas sa damom i topom manje ostavili Đilas, Jeremić i ostali. I u toj partiji šaha koja je nemoguća za nas, dakle, pored toga imaju naš protivnik sa damom i topom više, ima 10 kibicera koji mu pomažu i pri tome ima sudiju koji u svakom trenutku može donese odluku o kontumaciji našoj, jer je sudija pod njihovom kontrolom. I sa svim tim mi još treba da izađemo i da kažemo svaki detalj šta ćemo da radimo u budućnosti. Dakle, treba sad da mu kažemo da je naš sledeći potez lovac B2, a da ćemo onda da guramo pešaka da napadnemo Kraljevo krilo sa H5 na H6. Gde to ima?
Je li to moguće? Je li moguće da neko pametan, da neko normalan to kaže? Pa nije to pitanje naše odluke, pa da vam ja predočavam šta je naša odluka. To je pitanje teških razgovora i pregovora. A što se pravite blesavi, bre, svi? Što se svi prave ludi u ovoj zemlji? Kako možemo, kako smemo da vam iznesemo šta je to što pokušavamo da uradimo, što da damo našim protivnicima sve na tacni, e, ovo nam je sledeći potez. Imamo damu i to pa manje, ali evo da znaš da te pripremimo, napašćemo ti kraljevo krilo sa svih strana, prvo će da ide ha pešak, pa ćemo da gledamo da uparimo lovce na tu stranu i tako da je. Je li to moguće da neko to stvarno govori? Je li moguće da iko ozbiljan to priča? Naravno da neću o tome da govorim. Ne pada mi na pamet da o tome govorim. Podnosim izveštaj ljudima šta je bilo i govorit ćemo načelno šta je to što možemo da radimo i kako da se borimo za svoj narod. A ne da otkrivam svaki taktički potez. Nek prekinu više prave blesovi. Nastavite sa tim uvredama, bedniče, izdajniče, đubre, ovakav, onakav. Sve to nastavite. Sve mi to govorite svaki dan. Onda se prave blesovi kako to neko tobož njima govori. Ne, ne, doneću sve. Sve ću da pročitam. Sve što su izgovorili po tom pitanju. A oni meni neka nađu da sam im to rekao. Hvala. Pa ćete vidjeti kako će to interesantno da bude. A to kao, mi ćemo od tebe, ti budi tu da te mi streljamo ili da te čupamo ko saobraćajni znak, mi junaci veliki i tako dalje. E, izvinite, za razliku od saobraćajnog znaka, ja umem da se branim. I umem da se borim za istinu. I to ću nastaviti da radim. I to je moj odgovor i raznim strancima, i raznim u domaćoj javnosti i svima drugima. Zato što se borim za istinu i zato što se borim svojom snagom za Srbiju, za našu zemlju i za naš narod. I neću da im dozvolim da sve za što smo se izborili i sve što smo uspeli da uradimo za ovu zemlju ruše samo zato što su dovoljno bahati i bezobzirni i ništa drugo. Hvala i posljednje pitanje, Idro Seferi. Idro, molim te samo kratko, u 13. predsjednik treba da bude na sledeći. Izvinjavam se. Jesi Idro ili Ibro? Idro. Idro. Predstavnici sa severa su ušli u ovim izborima, ali su najavili bili mogućnost da podnesu ponovo ostavke. Šta ste vi njima sugerisali u tom smislu, ako možemo da znamo? Rekao sam im da rade svoj posao. Polako. Tek mi spremamo da vas upoznamo s našim odlukama posle Pariza. Ali neće vam tako lake naše odluke biti. Neće vam tako lake naše odluke biti. Znam ja da mnogi na Kosovu čekaju naše fatalne greške da bi se dočepali severa. Moraće na drugi način to da obave. A to, ima kod nas na jugu se to kaže, neće da može. Hvala. Hvala predsjedniče.